Utapam se u tvojoj slatkoći je nekako najlepša pesma za izvođenje meni bila i ovde sad kad sam čitao i kad sam čitao uopšte knjigu, neki dan kada mi je Dana poklonila knjigu, Utapam se u tvojoj slatkoći je nekako može da se odigra dok je čitate i onda je, zbog toga mi je najdraža od svih u knjizi. A da li više volite poeziju? Da li majka više voli prvo ili drugo rođeno dete? Pa ne znam, to je dve različite stvari skroz. Poeziju je nekako više glumački doživljavam nego prozu. Prozu više režiram u glavi, a poeziju glumački pokušavam da dočaram samom sebi kad čitam. Tako da odvojene su to stvari, ne možete da izaberete. Koliko ste imali vremena da obiđete sajam knjiga? Da li ste kupili neku knjigu? Da li biste nešto možda preporučili? Nisam, tek sam stigao, tako da nisam stigao da obiđem još uvijek sajam, to ću uraditi sada. Ali generalno, ja knjižare volim, knjižare su mesta, kada god me iznervira saobraćaj, ja uđem u knjižaru, prošetam, kupim knjigu, odem kući i čitam. Tako da meni sajam knjiga dođe jednom nedeljno.